Ono što za sada imamo informaciju, poslednja za sada nezvanična informacija, da nema povređenih u požaru koji se dogodio jutros ovde oko 6:30 u bulevaru Maršala Tubuhina kod broja 8. Reč je o ugostiteljskom objektu koji se nalazi u sklopu stambene zgrade. Da kažemo da su iz zgrade evakuisani stanari, da je u toku gašenje požara i kako se vatra ne bi proširila na stanove iznad lokala, veliki broj je vatrogasaca ovde učestvuju u gašenju sa više vatrogasnih vozila. Vatra je zahvatila celokupni ugostiteljski objekat. Crni dim je mogao da se vidi iz različitih delova grada. Saobraćaj u smeru ka starom Merkatoru se odvija usporeno. Veliki broj pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova je ovde. Šta je uzrok, utvrdit će uviđaj. Ono što u ovom trenutku sada možete da vidite jeste da je u toku gašenje požara, da je veliki broj vatrogasaca na terenu. Za sada još uvek, kao što sam rekla, nemamo informaciju da li ima povređenih, ali pratit ćemo situaciju do daljeg. Voco. Hvala Tanja na svim informacijama. Naravno, tebe očekujemo tokom emisije nove izvešte da vidimo zapravo šta se dogodilo na Novom Beogradu. Hvala ti još jedanput.